Pre neki dan je čovjek zvao, automobili se prodaju svuda. Ima ih kod Maxija, sad vidim ima ih tamo ispred Lidla, kod Gazele, ima ih na još nekim mestima. Nije li problem da se napravi neka autopijaca? Mi smo već intervenisali upravo ovaj prostor o kome pričate, to je taj parking kod Lidla, da se tamo sklone vozila. Bilo je ranije razmišljenja da se određeni prostor planira za autopijacu, pa se stalo, ali sad je pitanje, znači da bismo, ako hoćemo da takav prostor obezbedimo, znači moramo da imamo dobar prostor koji je organizovan i koji ima određene uslove. Znači to je pitanje u ovom trenutku za Ponudite razmišljanje, nekome privatno neka radi. da li imamo mesta, a u suštini neko može privatno da radi, da Tako je. obezbedi sam svoju Tako parcelu, znači da. tu mu grad Da neće plaća sve stajati na što treba. putu.